Sve što sam govorio kako će se ujedinjavati ljudi i protiv stranke koju vodim i protiv mene lično, to se dešava od različitih analitičara, medija, mnogih drugih i nije ništa neočekivano, ne sekiram se mnogo zbog toga. Zato sam danas izašao između ostalog pred vas da vam pokažem da nemam nikakav strah od činjenice da je verovatnije da ćemo izgubiti izbore za mesec dana nego da ćemo ih dobiti. I nemam nikakav problem sa tim, samo želim da Srbija izbegne scenario neodgovornosti, neozbiljnosti i da ponovo neko misli da rešava stvari što želim Republici Srpskoj, pre svega koja je bila po našim procenama u ovom trenutku ugroženija, što želim i Bosni i Hercegovini, naravno, čiji teritorijalni integritet mi kao država poštujemo, a to je da se izbegne nasilje, da se izbegnu sukobi, da se izbegne uništavanje imovine. Što se tiče koalicije, ja slušam svaki dan kako neko neće, kako neko hoće s nama u koaliciju. Nikome nismo takvu koaliciju ni ponudili, ni sa kim nismo ni razgovarali. Čudom se čudim kako se svaki dan zaklinju da sa nama neće u koaliciju, a verujte mi, nikada ih nisam ni pozvao u koaliciju. I sa svaki dan ja moram da objašnjavam, izvinite, ne znam gde nećete, ali nisam vas zvao. Ali šta da radimo oko svega toga, i to pokazuje ono o čemu sam govorio, kako se svi, bez obzira na svoje razlike, ujedinjuju da bi zaustavili promene i da bi pokušali stvari da vrate na staro, uz mnogo tajkunskog novca kroz različite medije. Imate novoosnovane medije koji se jedino bave mojim privatnim životom i najbrutalnijim izmišljotinama, i ja ih molim da to nastave, u mnogome će mi olakšati posao.